Ja volim da se divim nekome. Ja volim da se divim nekome jer mislim da je to jedino pravo gledanje na nečiju umetnost ili na nekoga kao ličnost, da mu ne tražite zamerku. Kada se divite nekome, to je nešto što ne podleže, ta osoba ili šta god što je izašlo iz te osobe čemu se divite, ne podleže zakonima neke vaše korekcije, želje za nekom analizom i to.